Juče ste govorili o tome da vam je želja da porazgovarate sa gospodinom Mirkovićem o eventualnoj saradnji i koncertu. Čini mi se da mnoge zvezde, posebno one najveće, nekako razmišljaju i žele da stupe u kontakt sa direktorom High produkcije Sašom Mirkovićem. Recite mi, postoji puno menadžera, ali postoji samo taj jedan, da kažemo, medijski mag. Ovo je za mene novi život od danas. Drugčije ću da se ponašam, drugčije dobit ću neku želju da se podmladim, što kažu. Kaže, ima ona pesma kad bi mogao da se podmladim. Evo, ja sam se već podmladio, što kažu. Jer ponovo, kad neko računa na tebe i da dali su mi krila da radim i da ponovo se dokažem i da živim o plućima onog čoveka koji voli pesmu i za pesmu je živio i živjet će. I šta kaže medijski mag Saša Mirković danas kada vas je video? Pa oduševili se dvojica i srdačan i susret i sve je bilo u najboljem redu. I džaba je što ja pišem dobre pesme, nemam gde da ih plasiram. Ali evo, ovo je taj logotip. Tako je, evo i dnevni list Sport, gde sam prvi put izašao u novinama. Jel da? Dnevni list Sport je boks, list gde ste prvi put izašli u novinama. Pa da moment kad sam kao klinac boksa. To je najstariji sportski list, pa naravno, Hype produkcije. Toma Hladni bio urednik moj, čuveni prijatelj. Ponosim se što sam postao član Hype-a. Tu su moje drage kolege Miroslav Ilić, Lepa Lukić, Aca, Lukas, Mira Škorić, Vesna Zmijanac. To je moja generacija, malte ne, i drugovi i prijatelji. Ja sam najsrećniji danas.